Lijepi Mića, danas je razgovarao sa Mionom Jovanoviću, Pabu, iako je Nenad Aleksića bio striktno protiv toga. Mnogi se pitaju kako je to Lijepi Mića ljubavni guru kroz mnoge sezone realitija, a Maja Marinković je ispričala kako je to izgledalo kada se zauzeo za par koji je obeležio prethodnu sezonu realitija. Lijepi Mića se zalagao za ljubav Anđele i Zvezdana. Bog zna kako, Mića mi je rekao da pričam gluposti za Zvezdana. Kad smo se smuvali, on opleo po meni, rekao mi je sve najgore. Svakakvim imenima me je nazvao, kazao da sam uništila ljubav, Zorica Marković je bila uz mene. Bude li ti neko rekao riječ, ja ću da te branim, govorila mi je. Za 24 sata ja im napravim kašicu, samo kad hoću, sad neću jer mislim da sam sve te stvari prevazišla. I sve što sam uradila, radila sam sebi, a ne drugima. Meni se Zvezdan stvarno svideo, zaljubila sam se u njega, to je bio haos. Mi smo po ceo dan provodili zajedno u krevetu i bilo je vatreno. Onda kad su diskvalifikovali njega, videla sam da to baš nije naivno. Anđela je mene razvukla tamo pored bazena. Ja sam htjela tad da je rastavim sa životom i onda stiže pismo. Tad sam doživjela svoju pobedu. Veliki šef je poslao pismo o nultoj toleranciji i sve to vrlo ozbiljno shvatio. Dakle, jedno jutro kad sam ga vratila i pustila da se pomire, nađemo se opet Zvezdan i ja u izolaciji. Tada sam sa Zoricom bila dobra i pita Anđela Zoricu gde je Zvezdan. Ona je odgovara da nema pojma i da je vratno sa mnom u izolaciji. Kada je upala, to je bila samo takva tuča i haos kraj bazena. Ona je mene razvukla svud po podu. Ja bih je rastavila sa životom, ali sam znala da će kući da ide za 5 minuta. Pustim ja da ona mene tu i naravno stiže pismo o diskvalifikaciji. Mića je, ne vjeruje šta mi je rekao, došao i kaže, sve si uništila. Pošto je on gurao Anđelu do pobede, to je bio šok za sve, setila se svega Maja. Što Mića ima potrebe da se toliko zalaže? Pitao je neko od elitara. Ne znam, on skroji svoju priču i to gura posle kroz reality, odgovorila je Maja.